Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Ona je Coka, a oni su bend Lorna Wing. Sunce moje dane odleti na jug. Uživo ovog prepodneva samo na Roku. Dobar dan! Grupa Lorna Wing je došla u goste na Rock Radio, pa dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Ja bih priču o vama i sa vama krenula super opisnim komentarom Nikole Vranjkovića na vašu muziku, a to je da je prvo kasno noću čuo vaš album Jedra, a onda je poželeo kao da ovu muziku čujem ipak ujutru, mislim da je ona ipak za kasno popodne, jedno prolećino kasno popodne, međutim onda je čuo ujutro i bio u fazonu wow, ja ovo sad moram da čujem opet uveče i tako dalje i nekako, iako to tako ne zvuči, zaista je vaš pečat to da je to muzika bukvalno za svako doba dana, ali zaista u svakom periodu dana se nekako drugačije doživi i nosi drugačiju atmosferu i ono što bih ja vas pitala jeste u koje doba dana vi zapravo stvarate tu muziku? Pa dobro, to je zaista interesantno pitanje. Jednostavno, desi se tako, nalet inspiracije, nebitno je koje je doba dana ili noć, ili možda je zbog toga Nikola i napravio baš takav opis albuma. Stvaramo zaista za svaki trenutak, u stvari za trenutak u kome smo sada. Sa obe noge na zemlji i nekako volimo da ta muzika bude kvalitetna i da napravi neko lepo osjećanje kada se čuje. To je interesantno, lepo osjećanje i to jeste osjećanje koje se svakome javi ko čuje za bend, bilo da ga je već slušao ili ga čuje po prvi put, to je ta neka lepota koja obuzima svačije uši. Kako u današnje vreme generalno bunta manje više, sva nova muzika koja nastaje nekako bude s pesnicom u vis, vi ste odlučili da se bavite lepim stvarima. Otkud to? Ja mislim da je to primarno zbog mog vokala koji ne može da podnese neku jaču i žešću podlogu koja je instrument. Kako zvučiš besna? Pištavo, ja pretpostavljam, tako? Onda ne znam. Vjerovatno pištavo. Znači ni ne znaš da budeš besna, jel da? Zato ni ne znaš da praviš takvu muziku. Znam, ali da. Ali mislim da nisam mnogo glasna ni kad sam besna i onda, eto. Mislim da, to jeste interesantno je sad posebno u poslednjih, ne znam, nekoliko godina svi noviji bendovi koji su se pojavili imaju malo tvrđi zvuk, mislim svi, većina zaista ima malo tvrđi zvuk, što je super. I negde imam manje broj onih bendova koji su tiši, koji imaju taj neki mekši zvuk. Evo recimo baš sad smo uspeli da sastavimo ekipu odličnu za nastup na Božidarcu, gde pored nas su tu Sara Renner i Real Piano Trio. To su sve izvođači koji baš nemaju tu dozu, tu agresivnu dozu u svojoj muzici. Tako da mislim da će to da bude super interesantno. Je li generalno kompliment kada vas porede sa grupom Nouvelle Vague, sa Kupom? Da li je vama to kompliment, budući da vaša muzika zaista ima jak autorski pečat? Pa jeste kompliment, govorimo o senzibilitetu, govorimo o emociji koju ta muzika predstavlja u svetu. Što se tiče tog autorskog prizvuka, ok, tu ne možemo da se poredimo sa Nouvelle Vaguom, ali volimo emociju koju ta vrsta muzike predstavlja. Jednostavno, mi se trudimo da kroz našu muziku napravimo nešto drugačije, nešto što nije baš karakteristično za ovo podneblje. Svesni smo da ono što gajimo nema baš uvek najbolju prođu na ovim prostorima, ali u muzici je bitna ljubav. Ono što radimo je ljubav i nekako mislimo da će to imati u jednom trenutku rezultata, da li sada ili kroz nekih 5-10 godina, nije ni bitno. Nekako mislimo da neće uvek biti tako stanje u ovoj zemlji, u ovom okruženju, gde ćemo stalno morati baš to sa pesnicom u visi
Interesantno je, mislim, generalno ni ne treba zapravo se dopadneš svima, jer ne možeš da se dopadneš svima, to svakako nije poraz ako neko to ne voli, ali ono što jeste možda poraz ove zemlje i ovog društva i publike generalno, jeste da muzika tipa Lorne Wing neverovatno dobro prolazi u okolnim zemljama. Dakle, u Hrvatskoj pre svega, u Sloveniji, u Bosni čak više nego u Srbiji. Kako objašnjavate to? Mislim, to je prosto neverovatno. Oni čak i neki naše bendovi, ne oni, nego neki naši bendovi se čak smatraju hrvatskim bendovima jer kao više tamo sviraju jer imaju neverovatnu bazu fanova. Imate li neko objašnjenje za to? Ne znam, prva stvar koju pomisliš bi možda bio neki temperament, ali zapravo to baš i... Recimo, koliko mi za sad smo stekli osjećaj da nas u Nišu dosta vole, što se onda ne uklapa sa tom pričom o temperamentu, jer su Nišlije prilično... Strastveni južnjaci. Da. A za sada uvek su nam tamo bila fenomenalna iskustva i ljudi su nas tamo ispratili, tako da onda nije to u pitanju. Sad šta je, ne znam, možda je stvarno situacija u državi gde se možda kod nas javlja neki mnogo veći bunt, da ne zalazimo u politiku i tako dalje, ali možda je to u pitanju. Dark pop swing, to je negde neka odrednica muzike kojom se Lorna Wing bavi. Lorna Wing je i dalje sa nama, eto da podsjetimo slušaoce. A malo pre si pominjala Niš i južnjake koji vas vole. Interesantno je da kao Dark pop swing ste nastupali na Nashville Jazz Festivalu. Ta publika je inače vrlo specifična, oni vole onako više onu stariju i komplikovaniju, ajde tako da kažemo, muziku, jer prosto to je festival koji to neguje. Kako ste vi završili na stage-u tog festivala? Mislim, savršeno jednostavno. Nashville nije klasičan jazz festival. Znači, tu postoji veliki broj bendova koji se zaista ne bave džezom i nastupaju tamo. Naša muzika flertuje sa džezom, stoga nije bio veliki problem da se pojavimo na njihovom stage-u. Kontakt smo ostvarili preko maila, jednostavno smo poslali mail još pre 3 godine i nekako bismo napomenuli da je to bio ključni trenutak, ajde da kažemo, u našoj karijeri koji je u stvari definisao to kako ćemo da nastavimo da se bavimo muzikom. Izuzetno dobra organizacija tog festivala. Znači ne mora preko veze, to je važno. Ne mora, znači što se tiče Nashville... Stekli smo baš sad dobre prijateljstva, zato što su zaista bili gostoljubivi i prijatni, komunikacija s njima je bila laka i jako prijatna, tako da su nas zvali da dođemo ponovo 2 godine nakon tog prvog nastupa. I moram da kažem, u vezi sa tom definicijom žanra, koja nije baš potpuno precizna, dark pop swing, to je negde najbliže onome što mi proizvodimo. S druge strane, takođe prolazimo kroz faze i menjamo zvuk. Ostaje srž, ostaje to slatkasto, gorkasto, ta mešavina, ali se dešava promena u zvuku, desila se promena i u muzičarima koji sviraju u bendu, i mislim da danas prosto u moderno vreme generalno bendovi često prelaze iz jednog žanra u drugi ili u neke bliske žanrove, nekada pređu potpuno u neke... Naravno, nijednu muziku ne možeš ni definisati u potpunosti, ali kao to su neke približne odrednice. Lorna Wing u studiju Rock radija, ali vrlo ubrzo i u Božidarcu u okviru Vrača Rocks večeri koje se tamo odigravaju već punih 5 godina. Super je kombinacija bendova koji će nastupiti. Na početku priče smo čuli da između ostalog sa vama nastupa i Sara Renar. Ako mene pitate, to je savršen spoj za jedan koncert, zaista, da. Kako ste se spojili? Je li Dule iz Božidarca tu posredovao ili ste se vi međusobno sami dogovorili, pošto on ume stvarno da spoji bendove najbolje na svetu? Ali u ovoj situaciji nismo imali ni baš... Da, zapravo sa Sarom se znamo još od mnogo godina ranije, još dok ona još nije ni izdala svoj prvi album. Tako da smo prijatelji i konačno je došlo do te saradnje muzičke. Svirali smo već zajedno, desilo se slučajno da smo svirali zajedno u Tuzli na nekom festivalu koji je takmičarskog karaktera, ali od tad nikako da se ponovo
nađemo, da isplaniramo nešto i sad je konačno došlo do toga da smo se organizovali da zajedno konačno i zasviramo. Ona je fenomenalan muzičar i predivna osoba, tako da jedva čekamo taj događaj. Znaju slušalci Rock radija ko je Sara Renar, sa širokim ulicama je skoro svakodnevno u duetu, slušamo na 962. Hvala vam ljudi puno i ajmo još jednom da pozovemo vreme, mesto, ko, gde, kad, kako, sledeći koncert. 19. mart, Božidarac. Hvala vam puno na ovom razgovoru, hvala vam na premijeri, a naši slušalci će svakako imati i neki poklon ulaznice za vaš koncert, pa eto, čuli ste Lornu Wing sada i live kako zvuči na našim talasima i čućete ih u Božidarcu 19. marta. Vidimo se tada tamo. Vidimo se. Tvoj život. Tvoja muzika. Rock radio.